nacionalna klasa dočekuje najvećeg gasa, internacionalnog gasa. On je mudar, hrabar, igra kako treba. Dejan Stanković, u ovom sjajnom ambijentu dolazi tek. Jesi mi dobar? Evo može. Zadovoljstvo. Hoćemo nešto da jedemo, kuvamo, pričamo, družimo se. Ajmo, gladan sam. Jedva čekam da vidim šta ćemo da spremimo i kako će to da ispadne. Idemo. Ajmo. Izvoli. Internacionalna klasa u nacionalnoj klasi. Dejan Stanković, dovoljno je reći samo to. To nije futbalski globetrotter, to je futbalska veličina i mašina koja je, kad smo bili mali, gledali smo Pižona, pa onda Stojkovića, a onda je došao Stanković. Jednostavno, toliko utakmica, toliko radosti, toliko sreće i toliko snage u jednom čovjeku i pameti, da dalje sve priče bi bile suviše. Deki, dobrodošao. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Dobro, ti sa kuhinjom imaš problem ili nemaš? Pa, da kažemo da nemam problem da pojedem ovo što se matice i vidi. Obožavam i uživam u klopi, pogotovo je posljednjih 20 godina, što se zna sam u Italiji, oni su, da kažem, izmislili neki stil i zadržali svoj stil klope koji je fenomenalan. Tako da mislim da mogu da se snađem ovdje sa vama. Dobro, danas ćemo praviti špagete Intereze o klubu sa kojim se osvojili Ligu šampiona. Da, malo smo ih modifikovali, a to je neka bude tajna za kraj. Ima jedan stari bakin recept koji ćemo iskoristiti da bi dali šmek ovoj pasti Intereze. A onda ćemo i praviti salatu, dijamant salatu. Dijamant salat, isto hladna salatica sa lepim dodacima. I na kraju ću imati jedan lep dezert, palačinke sa džemom, kako bi drugačije bilo. Dobro, tu je Dragan, on će to sve da nam pomogne i tako dalje, ali Deki je spretan. On to sve zna da radi. Kako je bio spretan s loptom, s nogama je teže mnogo nego s rukama, on to... Ja se nadam da šef, kako će biti, bit će okej, a? Pomoći ćeš mi. Probat ćemo da uradimo za početak, da ubacimo špagete, a? Može. Ajde. Hoću samo ja da jedem ili ćemo svi? Ne, jedemo ti i ja. A, ti i ja, onda, ajde. Oni ostali gledaju. Super, da pravimo malo zazubica. Dobro. Sam gledao i Roger Federer koji je radio neku reklamicu, kako ih on to lepo ubaci. A? Da se vidi. Hoćemo li još malo? Pa ne znam koliko ste gladni. Deki, si glad? Pa jesu. Pa onda stavi. Mogli bi. Možda si ti gladniji od mene, čim si to... Nisam, baš toliko. Jesi. Ništa, posle toga ja obožavam da ima srpskog šmeka, na primjer, da ima srpski neki miris i ukus, tu je beli luk, jel tako? Da ga ubacimo. Sad ne znam, šef, kako ti to radiš, ali onako... Isto. Isto, a? Da. Čisto da zamirišem malkice. Ovdje ćemo ga ostaviti, bravo. Neki, posle ove karijere koja je bila toliko uspješna da je bez mrlje, bez tačke, sa nekim veličanstvenim rezultatima koji si ostvario, od kad si postao hero iz Zvezde ovdje protiv KZ Sauterna, pa do onog gola sa 50 metara, pa do Lige šampiona, do saradnje s Mourinhom koji je rekao samo tebe i tako dalje. I onaj čuveni razgovor sa Mourinhom koji si obavio, u kom si pričao puno puta. I da, ima par stanica u mojoj karijeri koji su stvarno bile mnogo bitne za nastavak, za moju sigurnost, za napredovanje, na dogradnju. Kao što si pomenuo, dosta je bilo žrtvovanja kao klinac da bi došao do jedne utakmice kao što je Kaiserslautern. Odmah, 7 dana posle 18. rođendana se dešava to veče, nezaboravno veče na prepunu Marakani sa Delijama, sa mojim saigračima, Zvezdom. Sva Jugoslavija je bilo što. Da, gde uspio 80.000 ljudi tada, gde uspioš da pobediš jednog šampiona Nemačke sa Dream Teamom u to vreme. I tu je ono, kako su pisali Wunderkind, napravio sam step up, znači potvrdio sam se i tu je krenulo neko moje napredovanje. Posle godinu i pol dana, da kažemo, sam već bio u Laciju, fenomenalnoj ekipi, nisam samo bio, nego sam, hvala Bogu, i igrao dosta, snimao, osvojio i malo kakav smo ekipa bili. Sigurno smo mogli više da osvojimo. Pravi odabir kluba posle toga 2004. odlazak u Inter i sa Interom, kao što mi je Mancini rekao pre nego što sam prešao, kao mislim da bi bilo dobro da od svih tih klubova koje te traže, da je bio i Milan i Juve, kaže, u Interu bi mogao da ispišeš istoriju, što se na kraju ispostavilo tako, kroz jedan ciklus stvaranja tog Intera koji je uzeo triplete, znači počeo sa Mancinijom, posle toga sa Jose Mourinhom,
gde smo izvukli maksimum sebe, gde smo svi maturirali kao igrači, kao ljudi. Ostvarili se na kraju, znali smo 2010. da nam je to poslednji voz, skoro 70% ekipe bilo preko 30 godina, je imala i znali smo da je poslednji voz taj 22. maja Madrid. Smo osvojili Ligu šampiona i evo upravo kažem, stavio sam jagodu na tortu u mojoj karijeri. Vi ste uhvatili taj voz, ušli u njega i otišli u besmrtnost praktično. Ali dobro, govorim igračku besmrtnost da. I to je sigurno ostaće za sva vremena, ali tvoj posle toga put je bio potpuno u tvom stilu. Kako si nekako šefovao na terenu, tako si sad u UEFA. Da, UEFA je jedna priča, lepa priča gde radim za razvoj mladog fudbala. Znači, to su generacije od U13 do U16, gde UEFA daje lepe programe, mnogo važne programe, odrastanju, edukovanju i da nauči da kako se stvaraju pravi profesionalni igrači. To je jedan lep posao gde se dosta putuje, gde si na terenu, gde imaš direktan dodir sa decom i imaš mogućnost da im prenese svoje iskustvo. Naravno, sve programe koje UEFA nudi, koji se ispoštuju i na kraju to spojiš i lepo i korisno. Ali osim toga... Samo da vidim sa šefom, sve... Jeste sve. Malo što se mi zapričali. Ja pratim istruciju. Ima toliko toga da se ispriča. Trebalo bi nam jedna 4 emisije, pa dobro, Dakić će možda opet nekad doći. Doću sigurno. Ali to je logična i priča, zato što si ti kao jedan mlad igrač, jedan talenat koji je ponikao u Zvezdi, pa radio i došao njegov talenat odmah na naplatu, ne govorim finansijskom smislu, nego u fudbalskom smislu, vrlo rano. I onda u tom smislu si možda i ti jedan logičan čovjek. Imam što se tiče toga, imaš iskustva. Tu sam povezao. Evo i prošlo leto, mislim, da, prošlo ovo leto, sa kampom D-Kipe, gde smo imali oko 400 dece, gde osjećaš potrebu da vratiš nekako, ali to je pravi put. Sa ozbiljnim stafom, sa ozbiljnim programom, sa ozbiljnim trenerima, ljudima, psiholozima, edukacija pre svega dece, posle toga i došao u fudbal i bilo mi je fenomenalno. Uspeo sam neke ideje da pokupim, što kad sam ja bio mali, što UEFA, što sami programi od mojih trenera, napravili smo jednih 21 dan fenomenalno pre svega druženja, saradnje, edukovanja i naravno terena i treninga. I ne samo to, ti si kao mlad otišao u Laciju, nije to danas mnogi mladi odu prerano, ali ti si otišao kao već formiran igrač, iako u mladim godinama. Imao sam iskustva, imao sam preko 120-130 utakmica već od Crvene zvezde, ali imao sam sreće, ja kažem, treba mnogo rada, pre svega odricanja, rada, svako ima talenat, ali ako se ne dogradiš, ako ne radiš puno, od toga neće biti ništa. Imao sam tu sreću da sa 19 godina počnem da igram. Da. Neki isti igrači koji su ogromni talenti bili, možda nisu napravili pravi izbor ekipe ili su prerano otišli u veliku ili su odabrali manju, zadovoljili se sa nečim malim, pa tu i ostali nisu uspeli da se nadograde. Znaš kako, kad treniraš sa igračima koji su brži, jači, skočni, tehnički bolji, ti gledaš da budeš pored njih, da ih pratiš u stopu, tako i ti svakog dana rasteš zajedno sa njima. Ali da ti kažem, evo sad da povežem to, u glumi kaže najveći glumac Marlon Brando rekao dajte im drugačije uvijek. E sad to treba shvatiti drugačije od onoga pored sebe. Ti si donio snagu, čvrstinu, borbenost, viziju i hrabrost na terenu. Dobro, to nikad tako sam i odrastao. Imali smo tu generaciju dobre trenere u mlađim kategorijama gde su uspeli da mi prenesu ne odustani nikad, uvek se bori i ništa nije nemoguće. Rad, rad i rad. Tako smo odrastali. S tom glavom sam ja otišao i vani. Pa da, i ta glava i dalje je dobra. Dobre, hvala Bogu da je dobra. Ali vidi, jedini sportista koji osvojio sve u Jugoslaviji, bivšo je bio Mate Parlo. Od balkanskih, mediteranskih, evropsko, svjetsko olimpijadu i svjetski šampion. Kad je on, koji je trenirao po 12 sati dnevno, uz trčanje i tako dalje, da bi postao to što jeste, rekao, ipak na kraju treba imati zrnce sreće. Zrnce sreće, to je baš onako minijaturno. Ja mislim da treba da imaš mnogo sreće, da ti se sve kockice poklope, da se mozaik popuni onako kako ti želiš. Da. Mnogo treba sreće, jer, hajde da kažem, da ti izbjegnu povrede, da ti izbjegnu loši treneri po tebe, da si u pravom klubu, da veruju tebe, da ti daju šansu u pravom momentu, da te nekada istrpe kada to ne ide kako treba. Mnogo toga treba, puno sreće, mnogo rada. A da li vjeruješ u rečenicu Dejana Mijača, pozivišnog reditelja čuvenog, koji je rekao talentovani ljudi ipak imaju sreće, na ovaj ili na onaj način? Složio bi se, to bi mogli da spakujemo kako god ti kažeš talent, treba sreće i ja ti opet ponavljam da budemo jasni, treba mnogo rada, mnogo odricanja, jer rad se uvijek isplati. Šta sad ide?
Šef, malo smo te zapostavili, niste, ja se izvinjavam. Niste, tu smo, znači koristimo testeninu Del Castello. Aha. Kao što ste mi rekli, vaša upustva pratim, znači dodali, propražili beli luk na maslinovom ulju, znači paradajskom kase, propražili smo šunku, bravo, dodali smo pelat i sad ćemo da uzemo, znači, testeninu da skuvamo, da stavimo bacimo unutra. Bacimo markice, saltato, što bi rekli Italijani. I onda jednu vašu malu tajnicu koju ste mi otkrili. Da, na kraju. Na početku. Da. Ipak, ok, Italija, ja uvek želim da nešto ostane i srpsko. E, dobro. Bravo. A neki da ti pitam, svi pitaju, svakog pitam u emisiji, znaš šta je 105 km od Beograda? Šta, koji grad? Ja sad. Ajde, probaj. Ibarskom ideš. Ibarskom ideš, 105 km od Beograda. A nije Čačak? Pa nije Čačak, nisu ni u... Nije. Čačak 137. Gornji Milanovac. Gornji Milanovac. Evo, odatle dolazi metalac. Moram si da me... Metalac iz Gornjeg Milanovca, bravo. E, da si mi dao tu neki asist, da ja to mogu ispred golmana, samo da budu u praznom brezu. Ovo je setio bi se, naravno. E, u njemu kuvamo, zato što je to jedna firma koja pravite najbolje stvari i oni su uspjeli da pokažu da, eto, taj srpski jedan mali detalj može da bude dobar za čitav svijet. Naravno. Imamo mi dosta tajni, naša kuhinja je specifična. Dosta se lepo jede, mnogo se lepo jede. Ja kažem, kad me neko pita kad dolazi u Beograd, gde da ide, kad gde god da se sapleteš i upadneš u restoran, veruj mi da ćeš jesti dobro. Yes. Tako da što se tiče toga, nema greške kod nas. Šefe, su gotove? Jesu. Možemo da ubacimo. Da. Hoćete vi? Hajde, probat ću. Ipak je neki internacionalna klasa. Da. I ostane. Da, zbog skroma da bude. Ipak je neki internacionalna klasa, vidiš kako ovo radi. Pogledaj ovo. E, da. Evo još ovo. Što si ti rekao da si malo više gladan nego ja? To si ti rekao. Jer nisam ja rekao. Odlično, možeš uvijek i ove vode od špageta, to sam i od Ane moje naučio. Vidiš, vidim kako ona to pravi, te špagete saltate, con pomodoro. Šef, to bi ti mogao da ugasiš, to je to. Evo, gasimo. Bravo. Viš kako komanduje, na terenu komanduje. Šef, mogao bi da ugasiš, pa sve nema. Internacionalna klasa u restoranu, nacionalna klasa. Dobro, sviđa ti se prostor. Da, mora to da pojači malo vatrice i tih. Sigurno je tvoj zglob mekaniji nego moj. Bravo. To je to bi bio dobar za boks. Ne, nećemo da mešamo. Sviđa ti se prostor ovdje? Fenomenalno. Nisam bio, ali ću se od sada sigurno vratiti. Fenomenalno. To je jedan, bio je stari, jel tako, restoran. Pre Ušće. Vidim da je prelepa i bašta. Pričali su mi drugari, prijatelji, da se mnogo dobro jede, da se uživa u kako da kažem, i u porodičnim atmosferama, lepim ručkovima, a da ima, naravno, i za mlađe i zabave. Uveče, da. Pa dobro. A eto ta tajna što smo pomenuli pre početka je bakina tajna. Malo ajvara da ubacimo. Jer želim i volim da osjetim ukus naše... Eto ga. E, to je tajni sastojak. Da. Koji će mu dati taj naš srpski šmeh. Deki, šta je bio tajni sastojak da se uzme Liga šampiona? Mali, ali jedan. Daj neki detaljčić. Grupa. Evo, ovakvi smo bili. Nama nisu trebali sportski direktori, predsjednik, dobro, Morat je bio kao naš otac, neko ko nas je obožavao, tako da niko nam nije trebao. Svakom, kad smo imali probleme tokom sezone, sami se zaključamo. Ko što sam ti rekao, bili smo over 30, svi preko. Zreli ljudi. Ja mislim da smo imali da je ekipa koja je najviše dece imala. Da. Sve smo završavali sami, sve probleme smo rešavali sami. Nije bilo sujete, nije bilo prevelikog egoizma. Tako da ta sločionica i to naše jedinstvo je dovelo da je Jose Mourinho mogao mnogo da uzme od nas, ali nam je i davo, korigovo, štitio, uvijek bio onaj prvi koji će prihvatiti udarac i kad ne ide dobro, da bi nas ostavio iza da radimo i živimo u miru. Dakle, bili ste svi za jednog, jedan za sve. Bukvalno tako. A špagete su zamenite. Bravo. Hoćemo li prvo da salatu? Šta ćemo sa njom? Evo salaticu. Možemo polako, ajde, šef neće to smetati, ajde, vrat ćemo skloniti. Malo ćemo šunkice da uzmemo. Dok je spretan čovječe, kao raketa. Vidi ovo. Samo da ne ode prstić, ali neće. Ali ne može, talentovan čovjek u nečemu bio izgleda talentovan čega god da se dohvati. To je tako izgleda. Da. Dijamant salata, pa dobro. Ima tu i dijamant, majonez. Evo, probat ću da ubrzam, samo opet kažem da ne ode prstić. Šef, rekli smo da ide šunkica, je li tako? Da. Hladna salatica. Evo ga. Znači... Je li ti bio ikad spretni gost?
Aj dobro. Pa, pa jeste, bilo je, vidio sam da je sada ne odeko. Pa ne znam šta da kažem. Ne, od naših gosti od naših ne. Ko će biti, ko će biti, ne. Ko će biti gost, šef, ja ovo ne bi previše. A? Da, malo samo, čisto da. Previše, malo krastavac. Da. Bravo. Popričica. Sad ne znam da li sam, ne znam šta kažu urednici sve, da li sam dodan ko će biti, šta će biti, ali sam vidio jednog mog velikog prijatelja. Ma smiješ bre? Mog velikog prijatelja, smijem. Saleta Ilića, koga da. Obožavam. Koga obožavam, koji je moj stvarno veliki prijatelj. I on je bio spreta. Veliki igrač, velika legenda svog kluba i naravno srpskog fudbala. Pozdravljam ga ovog puta. Salata jeste, ima sve italijansko, opet je tu pasta, ali bez teletine i sposača mislim da to ne bi imalo svoju čar. I naravno, posle toga možemo da ubacimo i sa mojim velikim zadovoljstvom, opet kažem što se malkice da i primetiti posle završetka karijere. Šef, hoćeš ti? Hoću. Ne otvoriš, molim te, klize mi ruke. Možda i ja nemam jedine rukavice. Ajde, da radimo svi. Evo da ja nešto uradim. Ti se sviđa ovako, šef? Odlično. Znam da ti imaš preveliko iskustvo. Ukusi ti nisu strani. Neki zbog. Ali malkice smo pomešali svega. Evo ga, da ne pretjeramo. Izgleda odlično. Majonez dobri. Sada kažemo da li je dobro za kilažu ili nije, nećemo. Ali sigurno da ćemo uživati u ovoj salatici. Ajde, probat ću ja šef, pa da nastavimo mi. Odlično, to. Ti mi pomozi, okej? Okay? Hoću. Hvala ti puno. Nema na čemu. Dobro, neki, mi ćemo sada preći za 100. Može, fenomenalno. Deki, pa sad da pristupimo ovome što si ti pravio, da probamo. Ajde. I to. Poglavili smo malkice, prijatno. I tebi isto. Da vidimo šta smo napravili. Da vidimo. Se nadam da je okej. Okay. E da, vidiš. Ja bi to zaboravio. A mi ćemo da pijemo danas... Šta si odobro? Pa Pro Anima plantaže. Nešto sam ja iz Podgorice, nego stvarno su najbolja vina. Mislim, u regionu 100%. Ovo je Pro Anima, to na italijanskom znači... Za dušu? Pa za dušu. A onda za dušu da sipamo. Hvala. Dobro. To je najveći, jesi znao, u Evropi na jednom mjestu vinograd. Ne. Sad je to svi u Podgoricu. Yes. Pa kad pogledaš ono lijevo i desno, to je sve... kilometri, to je sve plantaž. Bravo. E, dobro. Ajde, probaj. Ja sam probao, fenomenalno je. Zahvaljujući šefu, naravno. Ovo je genijalno. Genijalno. Taman za neki starter, što bi rekli, za... Nećeš ti više, samo starter. Za predjelo. Ja hoću još. Da ne pričamo punim ustima. Ma misliš to? Da. No, dobro. Stanje u srpskom futbalu, kako tako? Ali Zvezda ove godine? Pa dobro, ne bih ja rekao kako tako. Mislim da eto, pomenuo si ti. Zvezda je, sad svi pričamo o čudu, posle toga više nije čudo. Napravili su prošla godina Liga Evrope, prezimilo se posle dužeg vremena u Evropi. I ove godine prava stvar. Ja ne želim da kažem čudo. Momci su se borili, igrali pošteno. Imali su i sreće, od toga ne može da se da sakrijemo. Baš smo pričali o sreći. Naravno, mora da bude i sreća prati hrabre, što bi rekli. I doveli su u Beograd na Marakanu krem de la krem, što bi rekli. Da. Top ekipe, top igrače i gde su se ravnopravno muški na Marakani borili sa njima. Ja sam napravio paragone, što bi rekli Italijani, ili poređenje grupe gde je bio Inter. Znači Inter, Tottenham, Barcelona, PSV. PSV je uspio da uzme 2 boda u toj grupi. Da. A Crvena zvezda je u grupi koju svi znamo smrti, uspio da uzme 4, a sad ne može niko da mi onda kaže da je to baš i čudo. To je herojski čin. Herojski čin, da. I svaka im čast na tome i kao što svi pričaju ljudi iz kluba, na tome se ne treba zaustaviti. Idemo dalje. Idemo dalje da se unapređujemo, da poboljšamo koliko god možemo i strukturu, i ekipu. Ja i žene stvarno od srca puno sreće. Kad pričamo već o srpskom futbolu, vidjeli smo da je posle svetskog prvenstva da smo sigurno mogli i bolje da napravimo, ali okej. Okay, igrao sam ja koliko 3, gde smo sigurno mogli bolje, stavi se tačka. Pogotovo 98. I pogotovo 2006. 2010. U sljede 2006 smo mi bili u grupi smrti, tu se nismo pitali ništa. Ali 2010. je za mene ono
možda jedino što bi to promenio i dosta puta sam ponovio, ta utakmica sa Australijom je ostala ovdje, ne znam, nemoguća misija. Kad neće, neće. Neće. Ovaj, ali evo Liga Nacija, gdje smo izdominirali, vratili samopouzdanje, vratili pre svega veru u sebe i samim tim dali nadu navijačima da može da očekujemo sada ovim kvalifikacijama gdje grupa. Mi uvijek kad smo bili u nekim nezanimljivim grupama, svi govorili to ćemo lako, mi nismo uspjeli da odemo. Ali ovi momci koji sada nastupaju imaju pravu glavu, veliki profesionalci, ostavljaju stvarno srce na teren, kao što kaže naša publika. I mislim da u kvalifikacijama borba sa Ukrajinom će biti ta koja će odlučiti kako ćemo i na koji način otići. A deki, nikad nam nije ležao taj sistem futbala, istočno-europski, Rusi, Ukrajinci, te pravolinijske, likove, stvarno ne mogu sada ne mogu da se setim koliko sam puta igrao protiv Ukrajine, nisam ih dobio nijedno. Ne, to je nevjerovatno kod nas. Teška ekipa, 4-4-1-1, fizički spremni, ne odustaju, drže taj blok i 70. minut, i 8, ne odustaju, znači drže taj lep blok, mnogo je teško, ali sam ubeđen ako uspemo, kako kažemo, da ih otvorimo na vreme, mislim da ne bi trebali da imamo problema. Imamo stvarno dobre igrače, talentovane igrače, Fudbalski savez jako stoji iza njih, ogromna podrška, tako da im želim puno sreće. Dakle, Beograd je ponovo postao fudbalski svet, posle ove igre, ono što je bio svih ovih decenija. Naša reprezentacija opet pravi neke rezultate koji su značajni. Moram da pitam jednu stvar koja je van i jednog i drugog hvalospjeva koji smo rekli, koji su opravdani. Da. Da li je igra na nivou toga? Pa znaš kako ta, hajde da kažemo, pričamo o reprezentaciji Srbije, da, tako? Da. Trebala je ova Liga Nacija, jeste lepo zamišljeno takmičenje, gdje imaš i šansu da kroz još play-off odeš na Evropsku, mi imamo dve šanse, eto. Dobro nam je došla da eliminišemo svjetsko prvenstvo, da ga ostavimo iza nas. Potvrdili smo sami sebi, isto dokazali da možemo da igramo ozbiljan fudbal. Uvijek može bolje, ali zato malo pre što sam rekao da imaju Fudbalski savez iza sebe, da imaju jaku podršku, imamo dosta talentovanih igrača, jakih, i treba samo u pravom momentu da odaberemo onih pravih prvih 11 koji će izaći na teren. Dobro, znači imamo maštovitost, malo treba poraditi na disciplini. Pa ne bih ja to rekao, mislim da su ovi momci stvarno fenomenalni. Dobro, u igri, ja sam rekao u igri. Ali u igri, da, može, uvijek može bolje. Da uzmemo od Ukrajinaca njihov blok i njihovu snagu. A maštovitost. Ne treba, treba da ostanemo autentični, kao što jesmo, znači da imamo naš pečat igre, našu ličnu kartu i naš talent da ne damo nikom. Dobro, onda u toj me živio? Živio. Zdravo. Dobro, ovo smo probali još po jednom, a onda ćemo sad špagete. Ajde, još jedan grizić. Odlično. Ja bi mogu i da nastavim s ovim. I ja. Dobro, pričali smo. Mnogo tema ima. Kažem, 4 emisije bi bile malo. Ti si glavni u UEFA za podmladak. Mi samo Viljušku uradi. A tvoj podmladak? A moj podmladak... Što bi rekli u Crnoj Gori, 3 zlatne jabuke? Da, moj podmladak, dobar. Odličan, rekao bih. Fudbalom. Jedan se bavio, sad je na studijama. A to je Stefas, drugi Filip je već 5 godina u Interu. Kapiten. Potpisao profesionalni ugovor, stvarno njegovim radom, njegovim odricanjem, njegovom voljom, željom, pravom glavom, gdje je stvarno svaka mu čast na tome, gdje on paralelno i studije i za sada profesionalno se bavi time. Na koje poziciji igra? Golman, eto naš četvorica, neko je morao i na god ovdje da bi šutirali. Želimo samo puno zdravlja stvarno od srca. Dosta žrtvovanja ima što se sa njegove strane i to mi je mnogo drago. On je to prihvatio pravedno, muški, stoički. Pokušao sam, eto, samo da mu prenesem šta znači biti profesionalni sportista. Šuteš li mu koju? Pa nisam dugo. Nisam stvarno dugo. Nisam dugo obukao ni kopačke. Ali ima vremena. I najmlađi Aleksandar, on isto igra fudbal. 13 godina, isto i on u Interu. Na kojoj poziciji on? Evo, on je malo kao tata, vezni igrač, lepa nogica. I za sada
se igra fudbala. Znači vreme sa 30 godina tako treba i da bude i da ostane. A još polako vremenom će i on skapirati. Šta bude, šta da, znači, naravno. Da. Ali to je jedina prednost, ja sam sin mladog oca, kao što si ti mlad otac. Ja, to je velika prednost, možeš da im budeš zvijezda vodilja, drug, ali i da im pomogneš u svemu. Naravno, takav smo odnos izgradili. Evo, ovde su isto i ljudi iza kamera i ovde moji prijatelji koji znaju kakav odnos imam sa njima. Stvarno, što kažeš ti, sreće je, a i teško je kad si mlad otac. I ti treba, i ti odrasta zajedno sa njima, tako. I za tebe su neke stvari mnogo nove. Bitno je da vrednosti života, znači da budeš pošten, da budeš pravi, da imaš grižu savest, da poštuješ druge. Tako da, to je bazično i od čega se kreće. Posle toga i oni će sami sebi nadograditi. Bitno je da su u sportu, to je da su sereni, što bi rekli Italijani, da su opušteni. Pa da, ja to govorim o moje čerke koja je isto takva, se bavi sportom. I ajmo mi da probamo... Ajde da se ne uladi. Ajde. Da vidimo da li smo sa bakinom tajnom nešto uspeli da dobijemo. Siguran sam da jesmo. Meni je ovo sasvim korektno. Ovo je uživanje, čovječ. Meni je sasvim korektno, ali stvarno se ne šelim. Ovo je uživanje. Svaka čast za šefa. Svaka čast za Deki Stanković. Hvala, hvala puno. Deki, da još po jednom nazovem jednim gutljajem ove proanime, jer meni se dopada, možda bi ti više volio da je noć pa da popiješ vino, ili da je dan. Pa znaš kako, zavisi gde si, kako si, u principu zavisi s kim ga popiješ. E, tačno. Pre svega. Zavisi s kim ga popiješ. Neko kaže idemo riba, pa idemo belo vino, idemo meso, pa idemo crno vino ili crno, kako kažemo. Ali mislim da je u principu okruženje i društvo i ambijent ono glavno. Bitno je da se uživa i uz dobru klopu i uz dobru čašu vina. Ja sam danas stvarno u tako dobrom društvu, osim toga što sam zvezdaš i što sam tu generaciju sa tobom pratio sve. Za dušu je vino, a tvoja igra je bila za dušu i razgovor za dušu. Velika mi je čast. Hvala vam na pozivu. I idemo sad na palačinke, a nećemo završati. Pa, završimo ovde pa se sadimo dalje na dezert. Stvarno mi je bilo veliko zadovoljstvo. Idemo na dezert i da zasladimo našu priču. Tako. Bilo na pjesma Deki, zajedno smo rasli grad ja i ti, a u mojoj tvojoj generaciji je bilo od slatkiša, zajedno smo rasli palačinko ti ja. Da, zajedno smo rasli palačinke. Voliš ti dalje da jedem? Volim da jedem, volim. I znam i da ih napravim sam. Tako da sa klincima zezanje u slobodno vreme, pred neku utakmicu, lepo i to. Ajde da se napravimo slatkiš posle večere. Za, iskren da budem, Ana to umuti, onda ja se zezam sa njima i pečemo. Naravno, moderno vreme, brzi klinci, Nutella, plazma i to, ali ja sam ostao onaj stari. Isto. Ako a to može, je bio? Ako može sa džemom i to što kažeš da te zdrav zub zaboli. E, gledaj sad, vidi. Evo kako se upakovao. Specijal, a? Da, čovječ. Treba pomoć? Ne. Ne. Vidi ovo, bakina tajna. Pazi, jedan za tebe, jagoda i med. Jagoda i med. Dobar miks. Dobar. I jedan za mene, isto jagoda i med. E pa dobro, ajde sad. Ajde probamo, da se ne olade palačinkice. Evo, ja ću rukom za mene. I ja isto. Ne znam čim bi drugo. Mada ti bi i nogo mogao kako se spretati, majke. E, ajde sad ovako. Odlično. Jesi volio puno da staviš, kao i si. Ajde, rekao sam ti malo pre, baš da zdrav zub zaboli, eto. Pazi, ja sam išao za majkom, pa one vrele, znaš. Da. Pa po tri odjedno mi stavim i onda brat napadne. Evo, da probamo odmah. Mhm. Kao dobra stara vremena. Da. Se vratimo u detinjstvo. Dobro, kad smo već kod detinjstva i djece i tako da je tvoj kamp. Zlatibor, pa će biti na Kopaoniku. Da, ova godina je bila Zlatibor. To je bio pilot projekat. Sve ono što smo pričali, moje iskustvo, moj rad. Lepo ekipu sam okupio. Profesionalnu ekipu, imao sam 22 momka u stafu. Treneri sa pro licencama. Momci, demonstratori sa sportskog fakulteta. Psiholozi, nutricionisti, animatori. Tako da je pre svega, ideja bila da edukacije, da oni sa osmehom doživljavaju svaki dan. A posle teren, na terenu ne može ništa da nas iznenadi, na terenu je bilo uživancija.
Uradili smo tri smene, bilo je prošle između 350 i 400 klinaca, što dečaka i devojčica, da moje veliko oduševljenje. I sada radimo novi projekat. Čekaj, sad ide se na kontinent? Da, eto. Terra Australis. Zahvaljujući Ninetu, mom velikom prijatelju, njegovom partneru, koji su dali tu ideju da odemo u Australiju, za nas je bilo wow, da nije možda preveliko, ali opet, profesionalni tim, lepa organizacija, prava ideja. Bićemo od 15. do 26. Melbourne, Sydney. Govoriš o januaru sada, zato što je tamo ljeto. Januara, od 15. do 26. januara, Melbourne, Sydney i Brisbane. Iskoristit ćemo priliku i da vidimo malo Australijan opet i da posetimo našeg velikog Novaka Đokovića. I tu se nećemo zaustavljati. Sljedeće godine, od 24. jula do 25. augusta, bit će 5 smena na Zlatiboru i paralelno sa tim imat ćemo 3 smene na Kopaoniku. Jedan veliki izazov, jedan lep izazov. Podigli smo lestvicu, ispod toga nećemo silaziti, može samo da bude bolje. Ja ih čekam. Čekam ih stvarno od raširenih ruku i otvorenog srca. Jer mi je bilo fenomenalno, proveo sam svo vreme na Zlatiboru, 21 dan. Mnogo se naučio od njih. Mnogo se naučio od dece, iako smo svi, da kažem ja, ostvaren kao roditelj, kao muž, ali sam uspeo da se nadogradim. Ima tu raznih priča, i lepih, i negde teških, i uspeš da im preneseš svu svoju ljubav, svu svoje zadovoljstvo, što su oni tu. I dan kada se rastaješ, da dođu da te zagrle, da puste suzu i da jedva čekaju da se vrate, tu smo pobedili. Tu ja kažem, uzeli smo tri vode i pobedili smo. I tako ćemo sa tim mentalitetom ćemo i dalje nastaviti. Oni su mi na prvo mesto. I još da kažem, u završnim smo pregovorima za Chicago, za Ameriku, da ima dosta naših ljudi, dosta sa ovih prostora, da kažemo i celog regiona, od 10. do 20. juna sledeće godine. Tu smo pri kraju da završimo dva puta po 5 dana. Sa velikim izazovom ćemo i zadovoljstvom i to prihvatiti. To je velika korist za naš fudbal i za fudbal u regionu i tako dalje. I odatle će se neki pojaviti, neki novi, neki Stanković. Daj Bože. U to ime, da čestitamo novu godinu svima. A ja je završavam prenos, nisi možda znao, ali ja uvijek kažem, boks je kao život, kada padnete morate ustati, kada pobjedite ne možete se gorditi što ste pobjedili onog drugoga, nekad treba i čekati. Pa u to ime da i mi ovo čekanje nove godine učinimo ljepšim, da čestitamo sve praznike. Sve praznike, puno zdravlja, puno sreće, da budete svoji i da ne odustajete nikada. Volim vas i ljubi vaš Deki Stanković. I da budete fudbalski Mel Gibson. Hvala. Dejan Stanković.